Ajmo u Prčevac. Prčevac po meni najlepši teren u gradu i ono čega smo se mi plašili da da li će ga meštani samog naselja čuvati. Sa ponosom i kažem, mogu da kažem da su me stvarno oduševili. Nijedan sportski teren u Pirotu se ne čuva i toga baš čuvaju oni meštani tamo koji žive pored stadiona u Prčevcu i mislim da su svi prezadovoljni. I mi koji smo im ga dali na korišćenje, koji ovih dana češljamo i održavamo stadion i sami, kažem, meštani, stanovnici Prčevca koji imaju najbolji teren sada u gradu.